Pretplati se na moj kanal Salty Rooster, šeraj, subscribe. I pozdrav ljudi, ovdje je Salty Rooster. Ovo je moj prvi video na ovom kanalu. Snimat ćemo puno videa. I krećemo. Sad idemo probati nekog backstabovat. A dobro, ajde, pretvorit ću se u Firova. Tu je spy. Ne, to je moj. Da, to je moj. A to je medic. Kako je nevidljiv? Nemam pojma. Ali dobro, ajde. Sad idemo do njihove baze, ali će me 100% ubiti. Imaju para, to. A ne. Ajde, probat ću sad uzet kog bi mogao. Ajde, soldiera ću. Ups. Daj. Kako je ovaj. Ne. A daj. Ubit će me. Možda i neće. Ne znam kak mi se puni health, ali ne veze. Valjda me medic gađa. Jesam ga. Sad da njega. Ovo ga je, ali ne veze, pomogao sam. Ne znam kak mi se puni health, ali stvarno je čudno. Ajde idemo. Ubit ću te. Pravo. Ne. Medic me puni, ali je nevidljiv 100%. Ali ne znam kakav. Onda ću ja spy. Idemo sad provat onog spya koji me je backstabao. Ja ću sad provat njega. Tu je. Da, evo ga je. Pomogao sam. To je isto dobro. Joj, kak me je pogodio. Što ne mogu uzet nož. Ali dobro. Ipak ću uzeti ja skauta. Idemo. Ma, nećemo sad zezati, idemo sad u borbu. Prvo ću ubiti ovog, ali mislim da će ga ovaj. Jesam ga. Ko puca? Spy. Isto ko ja. Nećeš. Bjež. Idemo. Sad idemo.
ljudi, to bi bilo to. Lajkajte, šerajte, subscribeajte i obavezno posjetite Must Gameplay kanal. Doviđenja.